A danas iz shopa giftamo Terminatora, jednog i jedinog, pobedniku iz prethodnog klipa. 0-0, Mr. Niki, svaka čast, on je uradio sve korake koji su u opisu, bacio like, bacio subscribe, zaprtio Instagram i dodao ovaj akaunt. I zato je osvojio skin. Uradite vi korake i osvojite skin. Danas je taj dan. Ušli smo u Unreal. Na najbuđaviji mogući način smo mi ušli u Unreal, ali smo ušli. Ljudi moji, vinili smo game, nismo ušli u Unreal. I onda smo odigrali dva preloša gamea i ušli. Sva tri gamea ćete pogledati, like i subscribe, uradite korake u opisu, a ja neću da vas zadržavam, krećemo u ove klipove. Bam! Danas ulazimo u Unreal. Dakle, ostalo nam je još malo nešto poena, nešto smešno poena. I sad ćemo mi da ih skupimo, možda kroz par gamea, možda kroz ovaj jedan game. Ovo je prvi game. Ovo je prvi game, nadam se i posljednji, pa ako bude još, bit će još, ako ne, onda ćemo mi pravac u Unreal. A vi like, subscribe. Šta, nema nikog kod mene, a? Bolje za mene da nema, jer ovdje nema ništa da se uzme. U se meni učinu, da, neko je luto. Da, jedna ga patica. Ajde, probamo s njim da se pofajtamo. Nemoj drugi lik da me pegla, brate, molim te, igrice. Meni ništa nije reloadovano, to je problem. Kakav klošar stvarno će da mi preživi, ja ne mogu da veram. Aaaa, ljudi moji. Ovo je ludilo, brate. Ova igra je ludilo, e. Ludilo mozga, e. Opa, snajperica, bajo. Znači, meni, realno, na snajper gora bilo koji skup. Iskreno. Stvarno ga nisam pukao. Ne, ja ne znam gdje sam ja trafikao, brate, da bi ja njega raknuo. Tu je šijan lik. Ju, ima snajper. Ovo uopšte nije dobro. Či, ovi botovi čoveče. Gubio je, a? Pi, bre. Evo ga i dinar. Ne, ovo je Unreal je. Težak, ljudi moji, da se dobavi strašno. Al ga ušurio lik. To će i mene došlo. Ajoj, idi lutaj, molim te, brat. Ne. Idi lutaj, sine moj. Ovdje neće me vidjeti da nišanim. Još je pun. Možemo da menjamo snajper slobodno. Scar s ovim meni je malo bolji. Jer ja inako loše pucam. Ajmo, sine, se peglamo, šta radimo, brat? Šta, snajpao si me jednom i sad stao si tu iza kamena, iza zida. Znao sam da će me pogodiš jednom. Molim?
Znači, batica ladno... Tu blej, znači ono, ladno da je lagano, a? A ovo je neki drugi, znači, ne znam da znate, ono, onaj prošli je bio neki, ono, levi, brate, ovo je neki desni sad. Ma gdje je otišao taj metak u nje, ne u njega? Šta rade glave, braću, a? Ja ću da dam sve od sebe da ovaj game, koliko god da je dosadan, bude put u Unreal i da bude vidim da to ono, obeležimo sve u jednom gameu. Ovi s autom, aj njega mora da, mora, njega mora koknem, ajde brate, njega ću pogodim brate. Ne udaram brate. Ja moguće da izmašim toliko metaka brate. Digamo i dovoljno, to je to. Pa ja sam cheater brate. Ja sam čiterčina. Ti zonica je fina jako. Autom do Unreala, braću. Da, uzmi kill, neka tebe, uzmi kill. Da si ih upeglajte. I ja ću da pobedim. Da li ću dođem u Unreal ili neću, nemam pojma, jako sam loše odigrao, ali vino sam game, ljudi moji. Like, subscribe i ajde, znači, like, subscribe. 3, 2, 1. Da li ulazimo u Unreal? Neću gledam. Pa ja ne mogu da verujem. Ja sam se nadao da od ovoga neće doći, ali ljudi moji, moramo da uđemo u još jedan game. Dakle, idemo još po neke killove. Sada se radi. Prvo ne mogu da pričaš ovdje li ga? Pa tu je bio sigurno, je sad. Ne, moguće da ovaj uštekam bata, a? A moguće, što ne bi bilo moguće. Gdje ovdje je išan? Ma si realno, znači nije. Ja ga pogodio sa snajperom, on mi dalje puca, bre. Ovo nije realno igri se ova. Ova igrica nije realna. Joj, brati, da li je ovo moguće? I onaj lik je preživao, ne znam da li znate, ali da. E, lagano, lagano. Nagano, Makoto. Ja sam doktor igrić. Čovječe, ko bi rekao, brate, sam ja ovako dobar u ovoj igrići. Još samo da sam dobar, pa da uđem u Unreal. Jao! Odem u pored. Nogice, malenice. Aj, neko njega pucao, brate, ono, free kill je lik. Ne, a? Molim, gdje je otišao metak?
Voli i mene neko puca, a? A ja, vidiš još od... A ja! Šta ih je tamo, živote? Evo nas u drugom gejmu. Dakle, to je treći gejm. Drugi gejm je bio... nije nam dao ni jedan poen. Bravo, gejm. Znači, begaju ljudi, begaju, brate. Kao miševi, pacovi, ono, impulsa milion. Štura bato se hvata odma čim me vide i onda haos. Tu si sine, a? Aha, jedna ga bata. Pa nisi valjda ušao u auto, brate. Eto što vam pričam, sad ću uđu, pa da, uću džipa. Ja ne mogu da verujem ova igrica koliko je buđava, braću. Evo, evo, evo koliko je buđava igra, evo koliko je buđava ova igra. Nemam nikakav movement, joj, ni impuls, ja nemam. Kad su mi dva auta čornuli, ovaj bajs ne može se vozi. Da i da može, ne verujem da bi ga vozio. Ja ga iznabadala, ona. Ma šta kažeš, brate, imaš ti impuls? Ma... Ne radi auto! Ajaaa... Mišljamo da šao na motor. Ma i motor, uzmi motor, uzmi sedi, brate. Tu je lik, a ovdje je došao još jedan. Evo, ovo je tako ekstra igra, brate. Ne da mi reloadaš na toliko met... Ako u ovom game uđem u Unreal... Ja ću da vrištim. E, ali ja ni motor više nijem. Znači, sve su uzeli... Na sve su seli... Brate, damage imam milion, nijem kill. Ovo je neverovatno. Ovo je neverovatno. I ovdje će sad bude lik. 200 ide da postoji. A ovo je ne znam da luta čest lik. Pa ne otišao metak! I sad ga povodim. I sad ga povodim. Ne, ja vam kažem, ja imam milijardu damage-a, braću. Gdje sve neće da ih ima, brate mili? Glavo... Uje... Šta ih je ovdje? Luda... A, htio sam da muđem ja u njegov... Jer je moj sav nikakav... Uđe se li... Aj, reloaduj pa mi ga pukni još dva put. Ajde voze, prođi ba, prođi! Thank you.
Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem. Ako sad upadnem u Unreal na ovaj glupi game, ja ću se smoriti. Jao, brate, ne mogu da verujem. Šta je ovo s igrica u koku su ovi likovi klošari? Pa ja ne mogu da verujem. E, sam upao Unreal. Ha, vidi, upao sam u Unreal. Ja ne mogu da verujem. Jao, ljudi boji, ovo je najbuđaviji Unreal do sad. Ali idemo u top 1000, zato like i subscribe, vidimo se u nekom narednom klipu da vidimo ko je pobedio, naravno pobedio onaj lik što me snajpao, pa naravno da pobedite lik. To je bilo to, radite korake u opisu, osvojite neki skin i vidimo se sutra u novom klipu. Ćao!